Samo mi je žao što mi je ova godina tako brzo prošla. Znači da je bila lepa, sve što je lepo. Hvala za sve. Tanja Aleksandra je bila... Nemanja Nikolić, inače. Prijavnička bila rekla da boli, da je probala poslu i tako dalje. Jeste imala i ti prilike to da probaš, što znači putujete svuda po svetu i imate i prilike da idete pa... možda i preko? Kad se kaže kocka, to je malo opširnije, opširniji pojam, ako mislite na one aparate u Las Vegasu, onda okej. Okay. Pa jesi, probala te aparate? Pa aparate za decu. I je li imaš sreću? Je li imala sreću? Si osvojila nešto? Ma, ne znam, mislim, to je bilo davno, duška, sam prvi put otišla u Las Vegas, kada sam otišla da probam. A koliko si para izgubila, ako nije tajni? To je totalno lepo. Ali imaš neki tako borbe, voliš da popiješ nekad? Nisam, ja ličim stvarno na neko koje je poručan. Pa dobro, možda da popiješ nekad? No, to nikad. A dobro, s kojoj pesmu lomiš čaše? Lomiću u čaše od kristala. Malo pre Nemanja Nikolić rekao da nije bilo, da nije bilo Udaje, da nije bilo odlaska, ti bi bila najveća zvezda od svih zvezda Grande i da bi ti bila ta koja bi prva napunila arenu. To je stvarno divno čuti od njega. Ja poštujem Nemanju zaista i naravno sam moje kolege iz prve generacije. Svakako sam nekako i emotivno vezana za njih. Hvala mu na tome. Mislim da bi bilo tako, možda u pravu je. Ali ni ovako nije loše, sve je imalo svoje zašto i to što sam otišla i napravila pauzu, sve mi je to dobro, nešto mnogo lepo. To su moje deca, tako da toga nije bilo, da nije bilo te pauze, ne bi se ništa tome desilo i možda se ne bi još ostvarilo kao majka. Tako da sam stvarno blagoslovena po tom pitanju i naravno da je sve došlo sad na svoje, mislim da sam zaslužila ovo mesto gde sam sada na estradi, bilo je mukotrpno, zaista bilo teško, ali prosto sve se nekako poklopilo i sve je kako treba. A kad će arena? A ti su najboljenije od svih zvezda Granda koje su prošle, nekako ti je najboljenije? Najboljenije, da, ja nemam te osjeća. To je stvarno lepo, da li zbog moje skromnosti, nema pojma što zašto je tako, ali ja nemam te osjeća. Znam da sam voljena, ali sad koliko sam voljena, to ne znam. Ko ti je danas najveća konkurencija od Zvezda Granda? Ženskih Zvezda Granda. Koga smatraš najveća konkurencija? Evo sad, što se konkurencije tiče, ja dok sam bila mlađa na takmičenju, možda sam mogla da pričam o tome i kojoj konkurenciji i sve. Da. Sada već ne, to ne gledam tako i uopšte nisam takmičarski nastrojena. Baš sam naprotiv, mislim da sam izgrađena ličnost već, imam skoro 20 godina karijere za sebe i slobodno mogu da kažem da uopšte ne gledam na svoje koleginice i kolege kao na neke rivalitete, već jednostavno podržavam njihov rad i cenim pogotovo ove mlađe koleginice koje se trude, koje su stvarno sada popularne i pevaju na muziku, a i ovu narodnu, naravno, sve ih onako podobno podržavam. Da li bi otišla na koncert Milice Pavlović? Da li bi otišla na koncert Milice Pavlović ili Aleksandre Prijević? Da. Kod koja bi radije otišla, Aleksandre ili Milice? Milice ili Aleksandre? Milice Pavlović. Oni su najavili na arenu. Pa znaš šta, to bi verovatno, to bi bilo jako interesantno otići da pogledamo i jedan i drugi koncert. Milica bi napravila neki performans, verovatno. Letela bi po areni. A sad, to bi bilo stvarno zavideti i začuti, a Prijavnička bi verovatno ona ima, to sebi može da dozvoli da stoji i da ne moraju da pleše, ne ništa, ili samo da pleše. Tanja, da li Dušan trenutno učestvuje u finansijski pomaže u odgajanje deca? Tanja, što misliš, da li je danas potrebno da budeš, da trebaš bude gledan i slušan ili samo slušan? Malo kao ovo. Pa mora da bude i gledan i slušan, zato što je sada 2023. skoro i sve se promenilo, mnogo se toga promenilo, više se ne sluša, više se samo ne sluša, već se i sluša, ali to je lijepo, to je meni super. I sad svaka nova zvezda koja dolazi mora da bude spremna na to, da jednostavno se traži i full paket, morate da imate to nešto i da izgledate i da pevate, a ja mislim da je ono najosnovnije što treba jedna javna ličnost da ima.
pratiti, naravno što sve velike zvezde uveliko imaju, to su to karizmu. To se ne kupuje i to se ne vežba i to se ne uči. To je jednostavno tako se radi s tim, da ako ne gledam srećim zvezdom s rođeni, i jedan od mojih glavnih rezultata je karizma, to mi nakon. I to mi je sušto. A da li je tvoj put do zvezda bio Trnovit? To je istina. A ti sam gledala što je Dani Nikolić na konci sledećeg godina. Ona sledećeg godina zakazala. Stvarno? Da. Pa, mogla bi da odem, zašto da ne? S tim što Ana mnogo lepo peva i sve to. Ali meni je samo žao malo. Malo mi je žao, ne? Zbog čega? Zbog čega? Pa, žao mi je u smislu, zato što svi znaju o čemu ja govorim, verovatno se nikome suđe da priča. Da, da. Jednostavno, mi znamo koja je bila Ana na početku njene karijere i kako se ponašala i kakva je to devojka bila, devojka od milion dolara i prosto mi je jako mi žao što nema nekog da je povuče onako za rukav i da kaže me, Ana, opometi se, već radi, ženo, peva i ovaj, trudi se malo u svojoj karijeri, jer ona je nekako se povukla iz javnog života i nema je. I mislim da je taj njen... Žao mi je nekako. Žao mi je, vidim da... Veći mišljenje o tome nego što ona... Zato što mislim da je ona preemotivna osoba, iako je stvarno ne poznaje nočno, ali ovaj, znam da čitam između redova, takođe, nekako upoređujem Natašu Bekvalac i Anu Nikolić, zato što su iz istog vremena, iz iste branše i sad je Ana Nikolić, to jest Nataša Bekvalac je barbika iz Novog Sada i ona je zasluženo tu gde jeste i prosto mi je, borbeno mi je Nataša i to se vidi na njoj, emotivno mi je. Vidite kako ja sad pričam ovo sa toliko emocija, da je stvarno ovaj, teško i prvo ponosim se Natašom zato što stvarno žena je prošla sve i svašta u životu i ona opet, a za Anu ja stvarno ne znam šta je Ana prošla jer ona nikada nije priča i ona to drži za sebe, to sve ja to vidim, ali vidim da je neki komentari vas novinara pogađa i onda onda uzme tako pa se snima pa demantuje nešto i mnogo mi je žao zbog toga. Ona je preemotivna. A mislim da mi je, mislim da stvarno treba neko ko je njen blizak rođak ili bilo ko, da reaguje na to da je stvarno ono usmeri da ju kaže Ana, sad kreni i to, vrati se gde si imela. Stvarno žena je prošla sve i svašta u životu i ona opet, a za Anu ja stvarno ne znam šta je Ana prošla jer ona nikada nije priča. I ona to drži za sebe, to sve ja to vidim, ali vidim da je neki komentari vas novinara pogađa i onda onda uzme tako pa se snima pa demantuje nešto i mnogo mi je žao zbog toga. Ona je preemotivna. A mislim da mi je, mislim da stvarno treba neko ko je njen blizak rođak ili bilo ko da reaguje na to da je stvarno ono usmeri da ju kaže Ana sad kreni i to vrati se gde si bila, jer stvarno taj glas i ta emocija i ta lepota njena koja ne gledi i ta njena karizma, mislim da redko pa je bila su na našoj sceni. Što ne gledaš vam? Ih slušaj, a gledaj vam. Pa znaš šta, ko ima bonton, on mora da gleda u oči dok razgovara sa nekim. Mislim, da građujem sada, izvinjam se vama, verujem da ovako možda je lepše izgleda, možda je lepše i za kameru, ali prosto, ajde. Tako sam, tako sam. Ima Tanja lepo pa jeste, ja sam, znaš šta, mi smo, kako da ti kažem, mi smo umetnici u duši, mi nekako patimo i negde i volimo tu našu patnju. Negde i volimo tu našu patnju i nekad nam je teže, nekad nam je lakše, zavisi kako se probudimo, da li imamo možda neku motivaciju tog dana, možda nekog da, neki dan nam je malo teže, zavisi, na primjer, meni kad pada kiša, ja volim kišu, a neko ne voli. E sad, meni su naravno motivaciju dali moji sinovi, naravno moja publika, moji prijatelji, moja porodica. I ja sam uvek kada sam bila, god mi je bilo teško, i dan danas mi se ponekad desi da mi je teško što sam čovek, ali prosto čovek mora i kad padne da ustane, da nađe ono, onaj posljednji atom snage u sebi da se digne i da kaže možeš li to, hajde, možeš li to, idemo dalje. Jer život je jedan, nema se vremena sad da gubimo na patetisanje i da nešto, da treba da živimo, mi smo stvoreni da budemo srećni i da
imamo tu naše prijatelje, imamo tu ko će da nas teši, imamo, hvala Bogu, ovom imamo decu, onda smo Bogu slavili. To je stvar, to može je razlika, to je samo treba da se osvrnemo u sebi i da ne vidimo samo crne stvari i ružne, već treba da se zahvalimo Bogu na onim stvarima koje smo postigli do sada u životu i ono što imamo iza sebe i ono što nam je dalje u životu. Hvala. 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 Hvala.